Jeste, stvarno odlično, možda i najbolje drugo poluvreme od kad je u ovoj sezoni, ali trebamo što pre da zaboravimo ovu utakmicu, jer u subotu nas čeka ono najvažnije u prvenstvu, jer sve će se ovo zaboraviti ako u subotu ne bude kako treba. Pa sigurno da smo spremni, to smo pokazali večeras u drugom poluvremenu, nema razloga da takvu igru ne prikažemo i na njihovom stadionu. Jeste da neće biti naših navijača, bit će svi njihovi navijači, ali šta da radimo, moramo da igramo, borimo se za titulu. Kao što sam rekao malo pre, to je najvažnija utakmica i idemo puni samopouzdanja posle večerašnje ubedljive pobjede na stadionu INA. Pa fali će nam sigurno, ali šta da radimo, to je njihova odluka i to mora da poštujemo. Znači igramo bez huka sa severne tribine, ali šta je tu je. Pa mislim da hoće, ali stvarno pobjeda jedne, možda kad bi bilo nerešeno, onda je ne bi odlučilo, ali pobjeda jedne ili druge ekipe bi mnogo, mnogo digla tu ekipu pred zadnjih 6 kola, 7 koliko ostaje posle derbija.